nekako je bilo po dinamici normalno da se vidimo ranije, ali eto, COVID-19 je promenio mnogo toga, pa i naš normalan uobičajeni rad, ali mi nismo stali sa konkursima, kao što znate. Svi naši konkursi vezani za lokalne plan akcije za decu, za podršku porodice, za nevladine organizacije, za studentske stipendije, za sportske stipendije su bili u toku. Mnoge uobičajene aktivnosti da im javno dodelimo te ugovore smo odložili, ali naravno nismo odložili plaćanja, tako da su studenti dobili elektronski svoje ugovore, poštom, sva plaćanja smo vršili, a ovo javno radimo iz više razloga, pre svega da promovišemo aktivnosti, a to su sve aktivnosti kojima se vi inače bavite i plus aktivnosti koje su vezane za promociju prava deteta i da pozovemo i druge nevladine organizacije i druge institucije da takođe mogu da se bave ovim aktivnostima i da vide podršku našeg rada. Mi za sve mere koje izdvajamo, a koje su vezane za pružanje podrške porodici sa decom, izdvajamo preko 62 miliona dinara, a konkretno za projekte preko nevladinih organizacija vezane za lokalni plan akcije sa decom, kao što je Milica rekla, 2,5 miliona dinara. Ja vam se zahvaljujem na učešću u ovom konkursu, želim vam uspešnu realizaciju i nadam se da ćemo nastaviti da sarađujemo, da ćete vi svoje aktivnosti sprovesti onako kako ste zacrtali i da na neki način motivišete i druge institucije da vam se jave. Zaista želimo da što više institucija i nevladinih organizacija imaju u svojim redovnim aktivnostima aktivnosti koje su vezane za prava deteta.